Samo bih želeo da potvrdim da se dobro čujemo što se tiče sada. Ukoliko čujete svi moj glas, samo napišite da u komentaru. Ok, možemo da nastavimo dalje. Vratit ćemo se nešto unazad da bismo prosto regulisali sve što se tiče ovih tehničkih problema koje smo imali. Vraćamo se na Avon Femme Icon Parfum, samo da naglasim da je ova nova linija, novi parfum koji imamo, koji negde je oličenje ženstvenosti i možete ga preporučiti korisnicima koji vole TTA in Bloom, koji je miris iz iste kategorije, kao na primer što će ispuniti očekivanja onih koji vole mirise poput Little Black Dress, Pour Blanc i Summer White Sunset. Set sa Icon parfemom, mini mirisom i locionom za telo možete da poručite u kampanji 12 za 1499 dinara, što je odlična cena, složit ćete se. Ono što bih voleo da vam naglasim je ovaj fenomenalni program uštede iz Focus magazina. Ukoliko poručite 2 ili 3 seta ili parfema Femme, možete da ostvarite 30% popusta i vaša ušteda je minimalna ušteda je 900 dinara. Ukoliko poručite 4 ili 5, dobijate ih sa 40% popusta, što znači da je vaša minimalna ušteda 2400 dinara. A ukoliko poručite 6 parfema ili setova, dobit ćete 3600 dinara uštede, to je minimalno, plus možete da poručite Avon Attraction, ženski parfem, novitet iz kampanje 14 za samo 10 dinara. Ovaj parfem možete da pokažete vašim kupcima, tako da će moći ekskluzivno od vas da ga poruče iz kampanje 14. Ono što je sledeće, zamolio bih vas da pređemo na zadnje strane naše brošure. Tamo se nalazi jedna senzacija koju trenutno imamo i to je novi 3D ruž za punije usne. Šta on radi? On u sebi ima kolagen za punoću i ona poboljšava mikrocirkulaciju vaših usana, tako da su nakon 2 nedelje veće za 24%. Takođe imaju retinol koji je za glatkoću usana, koji popunjava neravnine i imaju kofein, nar i ulje jojobe koji pružaju elastičnost i hidrataciju vašim usnama. Tako da je ovo potpuni must have u ovoj brošuri za samo 299 dinara. Kako bismo ovo upotpunili i povezali prodaju, na primjer, sa našim kupcima, tu su i olovke za punoću usana. Uz ovaj fantastični ruž, tu su dodatne ove beauty alatke, znači olovka za usne koja savršeno odgovara nijansi ruža i 3D sjaj za usne, za još puniju završnicu 5 novih nijansi. Tako da možete da povežete, na primjer, ruž sa odgovarajućom olovkom i da na taj način vežete prodaju. Ova kombinacija zaista ima divan efekt na ženskim usnama. Na stranama 6-7 su kreoni za nežnu definiciju očiju. Na 8 i 9 je besprekorni make-up za oči uz našu maskaru i na stranama 16 i 17 se nalazi nega kože, naš blistavi spa tretman i negujući rituali sa prahom bisera. Ovo zaista nećemo da propustimo. Ono što je jako dobro da je bilo koji kreon za 229 i eyeliner i maskara za 399 dinara, koje jako lepo možete da povežete sa 3D ružem za usne i da vašim kupcima pružite zaista kompletni make-up za lice. Ono što je uvek popularno je naravno maskara, nega lica i parfem. Uz poručenih 999 dinara iz brošure ili 10 evra, ostvarujete pravo na najbolju ponudu iz ove brošure definitivno. Nevena, nadam se da se slažeš sa mnom što se ovoga tiče. Slažem se, mislim da je ovo idealan beauty set za svakoga za pred kraj do leta kako bi moglo da deguje i da lepo miriš i da se našminkuje u isto vreme. Divno. I savršen mir i savršena maskara i savršena nega za lice. Ono što sledi je malo luksuza, kao što smo navikli u Avonu. Luks maskara je nešto što zaista vredi imati u make-up kolekciji. Ovog puta nam je dostupno za zaista neverovatnoj ceni od samo 390 dinara i ja sam siguran da će ovu ponudu koristiti mnoge avo dame, posebno zbog Lux Velvet Matte penastog pudara koji se nalazi na 53. stranici i u ovoj brošuri 12 je on specijalno snižen. I ono što se nalazi na sledećoj stranici, pre nego što je okrenuo, što se meni zaista jako mnogo dopada, je naš top trend koji morate da isprobate, lak za nokte sa efektom čipke. On dolazi nam u više različitih nijansi, tako da ga možete koristiti kao nadlak ili možete da ga koristite kao lak u više slojeva. I ovo je konkretno preporuka Lauren Anderson, našeg Avon make-up eksperta,
Svaki od ovih lakova možete da kupite za 499 dinara i zaista jako efektno izgledaju. Sad, s čime možete da uporedite, da uklopite ovako nešto atraktivno, to je upravo neonska maskara koja je novitet u ovoj kampanji. Ove boje možete imati na svojim trepavicama, odvažne devojke i dame koje obožavaju boje, obožavajući novu neon maskaru. Sada je dostupna po sjajnoj ceni, zato ovu ponudu zgrabite. Za 269 dinara imamo Neon Collection maskaru i možete jako lepo da ih uklopite sa ovim lakom sa efektom čipke. Tako da, bilo da volite ili ne volite da eksperimentišete, mislim da je ovo super cena, pa kakav god da je ishod. Takođe imamo i novitet u okviru Color Trenda, zvezdana prašina na očima, tako smo mi ovo nazvali. Obratite pažnju na ovo na 74. strani. To je senka koja čini da oči blistaju zaista posebnim sjajem i ovo je novitet iz Color Trend kolekcije koji jako lepo možete da ukomponujete sa maskarom koju smo prethodno pričali, obzirom da ima malo nežnije tonove od onih neonskih o kojima smo pričali do sada. Dolazimo i do još jedne sjajne ponude. Na stranicama 30 i 31 nalazi se Summer White mirisna kolekcija i Nutra Effect nega. To je zaista divna i pametna kombinacija, posebno po ovako lepim cenama. Mene je jako zanimalo u ovoj brošuri da li se nalazi nešto za muškarce, tako da ja sam zaista bio oduševljen onim što sam našao na 38. i 39. stranici, gde je za mene ovo miris moći. Ovo je Avon Musk Marine, miris za njega. Ovaj parfum će se definitivno naći u mojoj sledećoj ličnoj porudžbini, jer je pravo osveženje za ovako tropske temperature kakve smo imali u prethodnom periodu. Ovaj parfum se na tržištu poredi sa konkurentnim brendovima poput Old Spice, Diesel, Brut i X. I prelazimo na nešto romantičnije stranice brošure. Na 44. i 45. strani možete da pronađete San o ljubavi, novi očaravajući miris Daydream. Te sanjive note možete da pronađete tokom celih ovih strana i ovaj parfum koji poredimo sa konkurentnim brendovima poput Ralph Lauren Romance. Naš originalni parfum je dostupan baš svima po ceni od 2110 dinara, odnosno 21,10 evra u brošuri. I čime možemo da lepo uklopimo sav ovaj make-up i parfeme o kojima smo pričali, na 18. i 19. strani odgovorit će nam na pitanje kako postići trendy izgled sa stilom. Ovde imamo, kao što možete da vidite, pensil crnu suknju koja je do kolena i uz nju biseri. Ovo je neki klasični glamurozni look koji možemo da iskoristimo i u našoj brošuri je na super ponudi. Suknja ima mrežicu za oblikovanje tela u predelu zadnjice i bokova, tako da uz ovakvu suknju nećete samo voditi računa o svom stilu, već ćete i voditi računa o vašoj figuri, što je odlična kombinacija uvek. Tako da uz ovu suknju o kojoj smo do sada pričali možete da poručite i ešarpu za 899 dinara, torbu za 2399 i svaki od ovih satova za 2499 dinara i možete da uklopite u zaista atraktivan, a opet prefinjen izgled. Ono što imamo kako bismo podržali naše Avon dame koje obožavaju nju, imamo jako veliki broj, imamo zapravo 3 kolekcije za 45+, 55+, i 35+, tako da ukoliko želite da poručite bilo od kojih od ovih setova, imamo ih po vrlo atraktivnim cenama. I ono što je potpuni novitet na 82. i 83. strani, to je naš novi Shadow Erase korektor koji služi da otkloni podršnjake na vašem licu i on to radi na 3 načina. Tako što umanjuje vidljivost podršnjaka, ujednačava teksturu kože i daje koži oko očiju odmoran i svež izgled i kao što možete da vidite na ovoj slici ima vrlo praktičan aplikator. Ovaj naš novi proizvod je testiran na 32 osobe i 91% žena je potvrdilo poboljšanje u predelu kože oko očiju što se toga tiče. Dalje ćemo pričati o nečemu što je moj lični favorit, jer je ovo Clear Skin tretman koji, kao što kaže ovde, radi dok vi spavate. Ovaj tretman deluje na umanjivanje pojava tragova i crvenila izazvanog aknama, sprečava pojavljivanje novih nesavršenosti i umanjuje vidljivost postojećih tragova i ožiljaka na vašem licu.
tako da je jako pogodan za one koji su, na primjer, lenji poput mene. I ono što imamo dalje je specijalna preporuka sa strane 94, Planet Spa pirinzi i maske za telo za savršenu negu. Ne zaboravite da se pirinzi i maske vrlo često koriste odvojeno, ali u kombinaciji njihovo dejstvo se savršeno dopunjuje i pospešuje. I sada je svaki od njih dostupan za samo 289 dinara, odnosno 2,88 eura. Kao i uvek, imamo top 7 najophodnih proizvoda koji su 65% niže. Od ovih ovde proizvoda, moj omiljeni, na primjer, On Duty je dezodorans i ove Sleep Therapy, jer me nekako uvek onako postinja dočeka na pravi način. Takođe imamo i praktičan izbor. Kao što ovde kaže, set od 5 proizvoda za 749 dinara. 5 proizvoda po ovoj ceni zaista sjajna ponuda u brošuri 12. A sad idemo malo do Indije, gde nas čeka naš Planet Spa. Osetite indijski ritual nege na stranicama 174 i 175. Ovde imamo nove Senses gelove za tuširanje u 2 pakovanja po fenomenalnim cenama. Tako da možete sebi da priuštite sebi ovo Planet Spa iskustvo za čula uz ove promotivne cene koje vidite na ekranu i u brošuri. Ovo je moja topla preporuka, definitivno je potrebno probati. Nakon ovoga, želeo bih da vam pomenem par strana u brošuri koje nisu toliko da udovoljimo lično sebi, već da pomognemo i drugima. Ovo su stranice koje služe da pomognu Avon fondacije za žene. Kupovinom proizvoda sa ružičastom vrpcom pomažete Avon fondaciju za borbu protiv raka dojke i borbu protiv nasilja u porodici. Sav novac koji je prikupljen od prodaje proizvoda se donira direktno u ove fondacije koji se koristi kako bismo pomogli ženama koji se bore protiv raka dojke i koji im pate od nasilja u porodici i posledicama. Tako da, ukoliko bismo negde se osvrnuli na kampanju 12, fokusi ove kampanje su vrlo jasni. Imamo super stylish combo ponude, imamo beauty setove, novi 3D ruž i sjaj i naravno predivni miris ženstvenosti, Avon Femme Icon i neverovatni program uštede iz Focus magazina koji sam siguran niste zaboravili. To je bilo to što se tiče same prezentacije brošure. Ono što bih sada volao je da dam mikrofon našoj koleginici iz digital odeljenja, našoj digital divi, Neveni Radulović, koja će vam malo više ispričati o našoj Avon online prodavnici i šta je to što se tamo nalazi za vas. Hvala Saša na najavi. Pozdrav svima još jednom od mene i hvala što ste izdvojili vreme da čujete šta se to novo dešava u digital svetu i Avon online. Dakle, za početak smo se okupili kao i na svakom prethodnom webcastu da vas podsjetimo zašto pre svega je dobro i da kažem sjajno imati Avon online prodavnicu. Pre svega, dakle, poslate iz udobnosti svog doma, prodajete korisnicima širom zemlje, dakle širite svoju mrežu korisnika, radite kada god poželite iz udobnosti, kao što sam rekla, svog doma, 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji je otvorena vaša Avon online prodavnica, gradite svoj lični brand prodavnice i naravno dobijete uvek podršku od strane Avon kompanije i marketing odeljenja. Ko može da otvori svoju Avon online prodavnicu? Dakle, svi saradnici koji mogu da pristupe svom nalogu. Ono što sam već naglasila jeste da možete da uredite izlog vaše prodavnice onako kako vi to želite, jer vam mi pripremamo banere sa početkom svake kampanje, tako da vi možete prosto da istaknete proizvode koje vi najviše volite ili prosto proizvode koje najviše prodajete. Kako da otvorite Avon online prodavnicu? Na našem sajtu avon.rs u samom donjem delu, kao što ova roze strelica na desno pokazuje, nalazi se i roze linkovana stranica koja se zove korisni savjeti. Klikom na taj link otvara se novi prozor i koji vam objašnjava u svega 3 koraka kako možete da otvorite vašu Avon online prodavnicu i kako možete da je najbolje uredite i da je promovišete. Tu se takođe nalazi video sa našim Avon damama, sales liderima i zone menadžerima koji će sa vama podeliti njihovo iskustvo i savete na koji način i zašto treba otvoriti Avon online prodavnicu. Kako izgleda novi korisnik i proces poručivanja?
Dakle, korisnik otvara svoj nalog, Avon preporučuje Avandamu, Avandama dobije porudžbinu putem SMS-a i maila stiže obaveštenje o novom korisniku i on odgovara u roku 24 časa i prihvata porudžbinu. Nakon toga korisnik dobije informaciju da je Avandama prihvatila porudžbinu putem e-maila, dakle, i Avandama kontaktira saradnika i dogovara isporuku. Šta se dešava, odnosno kako izgleda proces poručivanja ako Avandama odbije porudžbinu? Korisnik otvara nalog na avan.rs, Avan preporučuje saradnika, Avandama ne odgovara u roku 24 časa ili odbija porudžbinu i u tom slučaju ta porudžbina se prosleđuje zone menadžeru, a on nakon toga porudžbinu prosleđuje odgovarajući Avandami, koja naravno prihvata porudžbinu i uslužuje korisnika. Pored toga, da vas podsjetim ponovo da imamo novu elektronsku brošuru na našem sajtu koja je već danas vidljiva, tako da je to isto jedan način na koji možete da promovišete vašu Avon online prodavnicu, jer na veoma jednostavan način vi možete da je podelite putem e-maila ili nekih društvenih mreža. Dakle, današnja elektronska brošura za kampanju 12 je već vidljiva na sajtu. Ono što možete takođe napomenuti vašim kupcima je da mogu direktno, samo jednim klikom da poruče proizvod direktno iz brošure, a kao što vidite iznad same brošure imate plavo, da kažem, like dugme sa koje možete šerovati brošuru ili putem Twittera, tweet ili pinit putem Pinterest mreže i prvo pisance jednim klikom na taj dugmić otvara vam se mogućnost da šerujete elektronsku brošuru i putem e-maila. Dakle, kao što sam rekla, jednostavno je deljenje, dostupno je vidljiva na svim uređajima, dakle na mobilnim telefonima, laptopovima i tabletima. I ono što možete preporučiti vašim kupcima jeste da odaberu svoj omiljeni proizvod i kliknu na dodaju korpu, dakle na jedan klik od njih proizvod se može poručiti. Promo kod aktivacija za vaše online kupce. Kako bi bili što verniji vama, mi smo i u ovoj kampanji pripremili sjajnu promotivnu ponudu. Na sajtu za Avandame možete, kada se ulogujete na svoj nalog, pronaći ćete ovaj baner koji se nalazi koji vam se prikazuje sada na ekranu, promo kupon za tvoje kupce i klikom na taj baner otvara vam se nova stranica koja sadrži takođe YouTube video gde možete pogledati video ne duži od 2 minuta, dakle izuzetno je kratak, koji vam može jako lako objasniti kako da uslužite kupca koji je iskoristio promo kupon kod. A ono što je bitno jeste da znate da ćemo mi, naravno to ću naglasiti kasnije, imati ponovo digitalno oglašavanje gde će biti veliki broj kupaca koji će posetiti naš sajt upravo i moći da iskoristi ovu promotivnu ponudu, što znači da ukoliko potroši više od 1800 dinara na proizvode iz brošure, može da iskoristi specijalni promo kod AVON12, unosi dakle ovaj promo kod AVON12 i dobija mogućnost da poruči novu Volcanic Planet Spa kremu za telo po ceni od samo 10 dinara. Tako da je ovo zaista sjajna ponuda i bilo bi idealno da je svakako ponudite vašim Avon online kupcima, jer je za sada to nešto upravo na čemu radimo iz kampanje u kampanju, da svaki put se budu sve bolji i bolji proizvodi. Kao što sam napomenula, digitalna aktivacija plaćenog oglašavanja, primetit ćete da svi baneri na ovom trenutnom slajdu se poklapaju kao i sa ponudama i fokusima koje vam je Saša već spomenuo. Upravo su to recimo baneri za suknju i za sve trendi, ono što nam donosi modni detalji, trendi ponude iz brošure 12. Ostani u letnjem raspoloženju, dakle baner sa 5 proizvoda, naravno Fem Icon novi parfem, Beauty set, mask za njega, parfem 3D Plamin Rouge i Avon Care krema za ruke sa novim pakovanjem za intenzivnu hidrataciju ruku i takođe Advanced Technique za negovanu jaku kosu serum. Kao što sam rekla, specijalno dizajnirani Facebook i Google oglasi za ključne proizvode iz svake brošure
Interesantna činjenica jeste da svaki ovaj oglas dostigne prikazu preko 2,5 miliona potencijalnih kupaca, dok recimo za posebno dizajnirane stranice na sajtu i ključne proizvode poseti preko 500.000 potencijalnih kupaca, a prosječan iznos porudžbe na prethodnoj kampanji je bio čak preko 2.000 dinara. I ono što je takođe interesantno jeste da je skoro 2.500 kupaca imalo porudžbinu u prethodnoj kampanji. Da vas svakako podsjetim da još jedan online platforma Postani NutraFacts Skin Expert je i dalje aktuelna. Baner se nalazi na sajtu za vam dan. Klikom na taj baner otvara se i platforma. Pa ukoliko niste završili vaš trening, to možete učiniti već danas. I naravno posebno aktivna digitalna aktivacija plaćenog oglašavanja za posebne oglase za sve one kupce koji su posetili sajt, ali nisu iz nekog razloga završili svoju porudžbinu do kraja. Imamo ove oglase koji ih, da kažem, targetirano prosto nalaze na internetu, šta god drugo da posećaju i podsjećaju da se vrate na naš sajt i završe porudžbu. Toliko od mene. Hvala još jednom do kampanje 13. Ja ću prepustiti Aleksandru da se pozdravi sa vama. Hvala još jednom. Hvala Nevena. Mi vam želimo puno sreće, uspeha i naravno stila u kampanji 12 i čekamo vas na istom mestu 7. septembra u 17 časova gde ćemo da prelistavamo brošuru 13. Ja koliko sam vidio vi niste imali nikakvih dodatnih pitanja tokom ovog webcasta. Tako da, ukoliko budete bilo kakvih pitanja imali, slobodno možete da pišete našem kontakt centru ili da kontaktirate vašeg menadžera zone. Veliki pozdrav i čujemo se u kampanji 13.